Dragi moji, evo jedna tunelska, ona morska, za vas. Hoću malo da se sunčam, to zdravlju pomaže. Ne dolaze stranci džabe na jadranske plaže. Evo jedna lako gazi, oči joj zelene. Jel slobodno upita me i sjede kraj mene. Ja joj nazva jedno piće, jer tako po redu. A uz piće ona reče, volim čevapčiće. Voliš ti moju čunu, zato sada razglednicu kupit ću o moru. Da je gledam dok kiselim noge u lavoru. Zato sada razglednicu kupit ću o moru. Da je gledam dok kiselim noge u lavoru. To vam je ta morska večerašnja u mraku.